Dr. Višeslav Rančić, ja ću tako da kažem, poznati Piraćanac, jedan od onih iz generacije koja je tamo daleke 63. godine pošla u Pirotsku gimnaziju. Ono što gimnazijalci iz ove generacije hoće ovih dana da urade, nekako se uklapa u sve ono što se događa posle katastrofalnih poplava. Ali dr. Rančić će nam to objasniti o čemu se radi. Pa, vidite, naša generacija svake godine slavi proslavu maturskog dana kada smo maturirali, normalno jubilarne su na 5, na 10 godina, a svake godine se skupljamo na Vrelu i obeležavamo godišnjicu maturire. Već mesec i više dana mi pripremamo ovo, s obzirom da se ova godina poklapa sa prvom godinom kada smo mi po završetku prvog razreda gimnazije krenuli u lokalnu akciju pošumljavanja pirotske okoline. Prva akcija je izvedena u Širokim Lukama, gde su boravili većina, u stvari akcijaše, bila iz naše generacije. Posle toga, ova akcija je prerasla u savezni značaj, tako da je u Pirotu i došlo do akcije koja je okupljala iz zone Stare Jugoslavije, širom Stare Jugoslavije, sve ljude koji su želili da rade dobrovoljno. Mi bi i ovo želi sada da pozovemo sve naše članove, da u subotu u 8 sata ispred hotela dođu i da krenemo, da vidimo šta smo uradili i šta se od onoga što smo uradili pre 50 godina danas nalazi i kakve su borovi i jelke koje smo zasadili, da li postoji ili ne postoji. U svemu ovome, dr. Rančiću, ima simbolike, ali ima i otvoreno poziva. S obzirom na to da posle svega što se dogodilo u katastrofalnim područjima, sve se više govori o tome da se vrate radne akcije. Nije li ovo vaš signal ka tome? Naš signal jeste, čak i naša poruka, pre svega organizatora na nivou Republike mora to da se organizuje, onda lokalna samouprava, a mi kao generacije ćemo sigurno učestvovati sa savjetima, pa čak da vam kažem i kad smo mi radili, da je bilo i 60, 70 i 80 godina ljudi koji su učestvovali u tim akcijama. Plus toga, za mlade bi to mnogo značilo, pošto bi stekli jedno radno iskustvo, druženje, naučili bi ono što je velika stvar za sam sistem organizovanja života mladih ljudi. U ovoj akciji sada Šumsko gazdinstvo vam je pružilo punu podršku. Šumsko gazdinstvo je punu podršku i veliko zadovoljstvo izrazilo da se neko setio i oni će da nam otvore vrata doma gore koji postoji i koji se najverovatnije ne koristi, tako da ćemo mi uspeti da malo evociramo naše uspomene, da ispričamo dogodošpine koje su se dešavale pre 50 godina. I pozovete mlade ljude da, ukoliko bude radnih akcija, da se uključe i rade onako kako se nekada radilo. I u što većem broju da se uključe, mada sada kažu da će da se plaća to koliko sam ja informisan, ali bez toga neka uzmu da urade, da očistimo Nišavu, da očistimo Kej, da mnoge otpadne materije koje se bacaju na ovim nelegalnim džubištima skupimo, da naša sredina životna bude onako kako je ranije bila, kako je Pirot bio poznat. Pre svega po zdravoj pijaćoj vodi, po zdravom vazduhu i po zdravoj hrani.